O bezvercu na samrti. Priča nam proto S. Gužić iz Topole, živo u Topoli neki S.V.M. On se školao u Parizu, no kao Karađorđevac u ono vreme kad su Brenovići vladali, nije mogao dobiti nikakvu državnu službu. Tako on ostane u Topoli gde živa u svojoj kući. Taj čovjek izgubio je bio u Parizu veru u Boga, te ništa nije verovao. Još je javno pred ljudima rugao se veri Božji svuda i na svakom mestu. Ali se razboli i padne na samrtničku postelju. Tada on priza protu Đorđa Đorđevića, pa mu se ispovedi i reče: javlja mi se neko neprestavno, naređuje mi. Ispovedi se i pokaj se, inače nećeš moći ni umreti ni živeti. Onda ga prota Đorđe ispovedi i pričesti, posle čega on lako ispusti dušu.